Koliko pokitaše ga živog, pritisak mi u 500 ću crkve. Ja ne mogu da izdržim ovo, ne mogu više da gledam šta raduš čoveka. Jo, majko moja, majčica. Babo, šta ti je? Pa čaci, ja mi ne možda ušu, bre. Čovjek se pokida oko njih. Nosi njih kiflice, njegova žena jedna si iskidala mesingi kiflice i kropnice i pitice. Da jedu. Jao, ko da mi je sin rođen. Babo, tija čaci su plaćeni ako ti nisi primetila da ti tvoj unuk objasni. Sa svi živi si se, bre, babo, posveđala zbog ovoga džustara. S tatka ne pričaš, mislim, smog tatka s tvog sina, ne pričaš zbog njega. Tek ima se svađam! Moj sin, pa da mi je iz oko ispao ima da... Čovek mi dade i šakom i kapom, vi ga svi pljujete. Nezahvalnici nijedni. Čovjek iz svoj džep vadi, capa, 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 samo ne isplaćuje, daje ni neke pare, a vi samo kukate na njega. Pa i ti si od ovija što hoće da krši, da lomi, vidim te ja.